Tako da nisam siguran šta da radim s njim. Ali već su mu se pojavile neke žućkaste fleke, ne znam da li vi to možete da vidite. Tako da mislim da ću ga se rešiti, jer ga prosto ne koristim, jel? Idemo dalje, Essence Camouflage, ovo definitivno ostaje, ovo je sa početka moje karijere jedan od omiljenih korektora koje sam koristio, ovo je kao Makeup and Concealer 2-in-1, znači možete koristiti kao korektor, možete koristiti kao puder. Idemo dalje, još jedan beli, ovo je Elfov, do duše, ovo je poprilično prazno, tako da mislim da ću ga baciti, da kao što vidite već se vidi, već se providi unutra, znači ima još nešto malo, ali ćemo ga skloniti. Ok, idemo dalje, Makeup Revolution, imam nekoliko. Makeup Revolution, imam tri za sada, ove koje sam uspeo da iskopam, a da su Makeup Revolution, ovi mi se sviđaju, Makeup Revolution, znači imam ovaj Super Size Conceal, Full Coverage, Conceal and Define, a ovaj drugi je Conceal and Hydrate. Oba mi se dopadaju i mislim da ću oba zadržati, doduše mislim da je jedan, a možda i nije, mislio sam da je možda prazan, ali očigledno ga ima još uvek. I ovaj IRL Filter Finish Soft Matte korektor. I njega ću zadržati, doduše malo je čudna nijansa. Kao da vuče na neku malo sivkasti, neki poton, ne znam kako bi to nazvao, vjerojatno kao oliv. Ali, ok, ostavit ćemo i njega. Ovaj Morphe korektor ću ostaviti takođe. Milani korektor. Mislim da ću i njega ostaviti. Conceal and Perfect, Long Wear Concealer, ostavit ćemo i njega. WS7, ovo je kao narančasta boja, tako da ću to ostaviti zato što mi treba za korigovanje. Elfov Hydrating Camo Concealer, Elfov 16 Hours Camo Concealer. Ovo mi se nešto čudno zgusnuo tu. Ali ništa mu ne fali. Tako da ću, ajde, sačuvat ću oba ova Elfova korektora. NYX Bare With Me, njega ćemo ostaviti. Chi-Chi Full Coverage Concealer, ovo je stvarno full coverage, trebalo bi malo češće da ga koristim, ostavit ću ga. She Glam korektor ću ostaviti. Ovaj MAC Beauty ću skloniti, ne treba nam. Ovaj Fresh & Flawless Australis ćemo ostaviti. WS7 HD We Got You Covered, njega ćemo skloniti. Misguided Meet Your Match. Ne znam. Vidjet ću. Oh Bloom Corrector All Day Wear Concealer. I njega ćemo skloniti. Designer Brand. Ovo čini mi se imam jako dugo kod sebe, već je, pogledajte kako se već krekovao unutra, tako da definitivno ćemo ga skloniti. Flower, kozmetika, ne znam još uvek. Ovo je Yaemina Hidden High Coverage Concealer. Možda bih ga mogao isprobati još koji put, jer sam zaboravio prosto kakav mu je perfum. Ne, u stvari taman je dosta, da. Evo, prosto sad sam se setio, tako da ćemo ga skloniti, nažalost. Nažalost, da li ću ga skloniti?
Ne znam. Ovako mi deluje sad lepo. Kada se nanese. Ajde, mislim da ću ga isprobati nakon narednih videa, pa ću onda odlučiti šta ću tu radim sa njim. Ovo je Lasting Matte od 01 Illuminator. Bože, čiji je ovo korektor, nemam pojma. Ne, hoćemo definitivno skloniti. Ne znam ni šta je, ni ko je. Maybelline Superstay Full Coverage Under Eye Concealer. Maybelline Superstay Active Wear. Mislim da ću se ovog rešiti, a da ću ovaj ostaviti. Idemo dalje, BYS Full Coverage Camouflage Concealer sa hialuronskom kiselinom i ovoga ćemo se rešiti. Rimmel Kind and Free. I ovde se nešto desilo, sve se ulje odvojilo neko, tako da... A i ne znam zašto sam ga sklonio, mislim da se nisam nešto oduševio sa ovim korektorom kada sam ga testirao ili sam pobrkao. Ali ćemo se ga definitivno rešiti, pošto nešto ima se u njemu. Idemo Essence of Camouflage Full Coverage Concealer. Mislim da je i ovo toliko dugo kod mene da nisam siguran šta da radim s tim. Takođe ovaj CoverGirl Outlasting Extreme Wear Cash Concealer Full Coverage 24 sata. Ajde, i ovo ćemo ostaviti da ga još malo probamo i testiramo. NYX Can't Stop Won't Stop ostaje. Bourjois Always Extreme Resist. Da li sam imao još negde Bourjois ili nisam, ajde ovaj ćemo ostaviti. Revlon Australis Fresh and Flawless ćemo skloniti. Ovo je Rimmel The Multitasker Concealer, njega ćemo ostaviti, to mi je nešto od novijeg. CoverGirl, ovo definitivno možemo, True Blend Undercover Concealer, ovo definitivno možemo, ovo je isto prosto dugo već kod mene. Ovo je 5-1 korektor i ovo nisam nešto koristio dugo. Možda bih se mogao poigrati malo s njim, doduše je dosta roz, ne znam da li se to slika ili ne, za razliku od ovih koji su žućkasti, svi ovo je roz, tako da mi to je jedini koji je rozkast, možda bi trebalo da ga ostavim da se igra malo s njim više. Photo Focus korektor od... Čije je ovo? Aha, Wet n Wild. Da vidimo šta se ovde dešava. Nema neki čudan miris. Možda bih trebalo da ga ostavim da ga isprobam još malko. Ovo je Revlon Colorstay Flex Sphere Full Coverage. Ovo ćemo definitivno ostaviti. Imamo Max Finity All Day, Face Finity All Day Flawless Max Factor of up to 30 sati nosivosti. Ovo je baš žut, tako da sam definitivno omašio nijansu korektora, pogledajte koliko je to žuto, tako da ćemo to odstraniti. Flower. I ovo mi deluje dosta tamno naspram ostalih, tako da ćemo se i ovoga rešiti, nažalost. Essence Camouflage Full Coverage Concealer. Da li sam već imao jedan? Ili mi se taj vrteo tu? Vjerojatno mi se taj vrteo. Ajde, njega ću ostaviti. I Revlon Candid mi je poslednji u broju 01 i ovo je čini se žuto jako, jako žuto, ovo je kao banana yellow i njega ćemo skloniti. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče
korektora. Mislim da smo odradili dobar posao što se korektora. Možda bih mogao da obrišem ruku sad skroz od korektora. Izvinjavam se na buci. Ok, mislim da je proporcija sačuvano bačeno vrlo dobra što se tiče korektora. Ok, dragi moji, završili smo i sa korektorima i mislim da smo odradili sasvim korektan posao i da smo odstranili dosta korektora koji se ne koriste ili koji mi istekao rok trajanja ili koje su prosto promašene boje. To je bio način selekcije kako ćemo ih odstraniti iz kolekcije. Tako da to bi bilo to. Nastavljamo dalje. Ok, dragi moji, kao što možete vidjeti, za vrijeme su bullet ruževi. Znači, ovi ruževi u stiku. I njih generalno nemam puno, ali je vrijeme definitivno da napravimo selekciju. Tako da mislim da ću odmah u startu da se rešim ovih malih W7 kao tester ruževa. Jer generalno ovakve ruževe jako redko koristim, a još ponajmanje ove male, tako da ću njih odmah skloniti sa strane. Odakle početi? Ajde ovako, ove W7 ću ostaviti, to mi je nešto od novih. Sleek ćemo ostaviti. Ili nećemo? No. Možda bih trebao i ove da depanujem i da ih prebacim u neke kontejnere. Da ću ih tako možda češće koristiti. Da, neke od ovih sam možda samo isprobao jedan jedini put. Tako da, prosto mi je žao da ih se rešim. Ali evo, ovog jednog ću se rešiti zato što se raspao. Evo, ovaj ni jednom nije iskorišten. Kao i ovaj. Kao i ovaj. Tako da, definitivno ću ove ostaviti. Ove, ruževe. Mislim da njih nisam ni jednom isprobao. Tako da ću ih ostaviti. Ovog se možemo rečiti, ovo je nešto Freedom, vjerojatno iz neke Makeup Revolution kolekcije. To možemo skloniti. Ovo je Matte 07 od Essence-a i ovo je dosta dugo kod mene i staro, mislim da ćemo se i toga rešiti. Ovog Girl Boss ćemo se također rešiti. I ovi... čini se da su ovo Maybelline ruževi. Nisam siguran, nije rimelovi ruževi su. Da, ovdje se već navatalo nešto na ruž, ne znam da li možete vidjeti. Tako da ćemo ih se definitivno rešiti, jer su stari 300 godina. Također i ovaj Gigi Hadid i Maybelline. Ovaj Essence također. Ovaj Makeup Revolution, ove ću ostaviti, ove bih ostavio u stvari. Ovo je kao iz one Halloween kolekcije, ovi tamni ruževi, toga nemam, ovoga bi se isto rešio, ne znam da li sam ga možda jednom iskoristio ili ga uopšte nisam iskoristio, mislim da jesam jednom, samo isprobao, ali mislim da ću ga skloniti, također i ovaj Way Vegan od W7, ovo je Avedin, ajde ostavit ćemo ga, ovo je Kat Von D, to ćemo ostaviti. E sad ovdje imamo neke, znači ovo ostaje. Tako.
E sad ovdje imamo neke ovako pojedinačne. Imam ova dva butter glossa od, butter lipstika od NYX-a. I oni su mi do duše dosta, dosta dugo kod mene u kolekciji. Šta ću s njima da radim, ne znam. Ajde, ostavit ću ih ovdje sa strane. Ovaj je također kod mene dugo, dugo. NYX Tokio, La Casa Papel i Netflix. Stvarno ne znam koliko dugo ga imam kod sebe. Ne znam šta ću da radim s njim. Ovaj La Curie bi mogao da sklonim. Ovo je L'Orealovi Karl Lagerfeld. I njega bih mogao da odstranim. Ove La Curie. Da li sam ih iskoristio sve? Mislim da sam ih, ja sam isprobao sve, ali... Ajde, ostavit ću ih za sada. Makeup Revolution. Imam crvenih koliko god. Oh, kozmetika, i ovo ćemo se rešiti. Karl Lagerfeld. Mislim da ću se i ovog rešiti. Imamo ovaj... Greasy Makeup Revolution, to mi je nešto od novijih. Ajde, njega ću ostaviti. W7 također nešto od novijih. Ovih bordo boja možda bi nam zatrebalo. Ovo je Essence Hydro Matte Lipstick. Nisam ga još ni iskoristio ni jednom, čini mi se. Tako da ćemo njega ostaviti, to mi je nešto od novijih. Ajde, ostavit ću i ove NYX-ove jer smo dosta izbacili. Tako da možemo ostaviti... ove u kolekciji. Možda bi trebalo ovaj da obrišem, ali sam izmazao sa ružem, onim što se raspao. Ok, još jedna veoma, veoma uspešna declutter akcija što se tiče ovih bullet lipstick ruževa, znači skoro je pa poluprazna ova kasa, a dosta, dosta ruževa smo od strane, ili tako da sam veoma, veoma zadovoljan s ovim deklaterom. Ok, kao što možete vidjeti, sljedeća stanica su tečni ruževi. Ima ih dosta i ovdje će biti struggle. Ok, ove vinil definitivno Maybelline ostaju. Odlični, odlični ruževi, veoma mi se dopadaju. Definitivno ostaju. Ovi Kat Von D definitivno ostaju. Ovi Sephorini, doduša ovi Sephorini malo suše usta, ali mi se dopadaju, tako da ću ih ostaviti. Lip balmovi od Avede, Color Balm, i ovi nešto nisu mnogo, bog zna kako, pigmentovani, ali nisu loši. Onako su dosta negujući, tako da su oni, ja bih rekao, nešto između ruže i sjaja, odnosno neki kao sjaj sa malo više pigmenta. Zašto je ovo lepljivo? Ne osjeti se ništa. Možda nije od toga. Ali ok, ostavit ću ih za sada. Mislim, stvarno je lijepa boja, pogledajte. Ovi La Cair od L'Oreala, odlični, ali ih imam u svojoj kolekciji toliko dugo da nisam, ne bi bio siguran da ih koristim i dalje, zato što mislim nego sam siguran da mi je istekao rok trajanja. Također i ovaj The Lip Vinyl od, ne znam kako bi to, Zina brenda. Imam ove Matte Me od Slika. Također ih imam isto koliko i one sjajeve za usne, tako da
ali ajde, od sjajeva sam ih se rešio, a od ovih ću ih ostaviti, i avedine i ove slik, da ih se ne rešim odmah. Ok, idemo dalje. Ovo je Revlon Color Stay Suede, mislim da ću se ovoga rešiti. Takođe i ovoga W7, Essence of Color Boost Vinylicious Liquid Lipstick, i ovoga ćemo se rešiti. Ovog ćemo ostaviti, Superstay Matte Ink. Ovo sam koristio u nekoliko navrata, tako da ću ga definitivno ostaviti. Ovaj I Love Naked Lip Lava, mislim da je ovo kao i Heart Revolution, znači Makeup Revolution, to ćemo isto skloniti. NYX Machinist, ajde, to ćemo ostaviti. Ovaj Vivid Matte Liquid od Maybelline, ovo je isto staro, čini mi se jako dugo kod mene, tako da ćemo se i toga rešiti. Lasting Mega Matte od Rimmel, ovo je nešto od novih proizvoda, tako ćemo to ostaviti. Takođe i ovaj Makeup Revolution i Grease. Morphe definitivno ostaje. Nude Velvet Lip Color od Expose, od ne znam koga. A Models Prefer, ova je čudna neka boja jako, tako da ne znam da li bih ja to ikad koristio. A možda, možda i bi, kao neka karamel. Ajde, ostavit ću ga. Takođe ovaj od L'Oreala ću ostaviti, to je nešto novije. Ovde imamo, ovo je Matte Liquid Lip od Models Prefer. Pa šta znam. Mislim da ću ga se rešiti. Čim razmišljam toliko dugo, znači nešto neštima. Essence of Matte Liquid Lipstick od Essence-a. Ok, lepa boja, sviđa mi se, ovo ćemo ostaviti. Ovo je Flower Cosmetica Perfect Pout. Jako lepa tamno-crvena boja, ovo ćemo definitivno ostaviti. Oh, Cosmetica Matte Liquid Lipstick. Ovo ćemo odstraniti. Essence of Berry nešto nešto. Ovo je suvo, ovo više ne funkcioniše. Ovo ćemo definitivno odstraniti. Volim kad mi tako pomognu proizvodi da se odlučim šta da radim. Revlon Jelly Tint, ovo je nešto novo. Ovo ćemo definitivno ostaviti. I ove oh ružiće male ćemo definitivno skloniti, jer ne znam da sam ih jednom iskoristio. Tako da to je bilo to ovde. Nismo baš uradili najbolji posao, najsjajniji, ali opet dosta smo odstranili od kolekcije. Mislim da bi možda trebalo i ovoga da se rešim, ali ajde, za sada neko ostane, tako, takođe i ovoga. Ali okej. Nije loš. Još i nema mesta sad. Ok, to je bilo to, dragi moji, drage moje. Pa, dosta smo sklonili što se tiče ruževa. Ok, dragi moji, drage moje, na redu su tečni puderi, drogerijski. Tako da ovde ima dosta proizvoda i ovde će biti isto teško odlučiti koje ostaviti, a koje ne. Tako da vežite se polećem. Ok, dragi moji, drage moje, krećemo sa tečnim puderima. Kao što možete vidjeti,
imam ih u 2 časa, što je definitivno, definitivno previše. Ovaj, i možemo odmah krenuti sa deklaterom. Ovaj NYX Blur ostaje definitivno. Ovaj She Glam bih voleo da ga ostavim, ali je već skoro prazan, nema ništa, tako da ćemo ga skloniti, ali je odličan puder. Idemo dalje, ovaj Derma Blend, toliko dugo kod mene, ali još uvek nije promenio teksturu, niti miris, volim da ga koristim s vremena na vreme, tako da ću ga definitivno ostaviti. Ok, ovo smo sklonili. Idemo dalje, Revlon Illuminous ostavljam definitivno, Meteor Match the Sky, ne znam, ovo, ovaj Velvet, Juvia's Place, I'm a Magic, ostaje definitivno, Looms, Forever Flawless Makeup, mislim da sam to nedavno uzeo, ostaje kod mene definitivno. Ovo je OX All Day Wear Foundation, mislim da ću se njega rešiti. Takođe i ovog W7 Foundation i ovaj Matte Foundation. To ovo ništa nisam skoristio 100 godina. Chichi Foundation takođe. Designer brand takođe. Flower, ovo bih možda Luminous Makeup Nude Skin Fill, ovo bih možda mogao ostaviti. Ali definitivno trebam da mu se vratim malo da ga isprobam. Imamo BYS Full Coverage Foundation sa hijaluronskom kiselinom. Ovo ćemo definitivno skloniti, retko ga koristim. Imamo ovaj Physician Formula, to ćemo ostaviti. L'Oreal'ov Age Perfect Serum Foundation. Bourjois Always and Catrice All Matte Plus. Ovaj Bourjois je već napola i mislim da ga dugo, dugo već imam kod sebe, tako da bih možda trebalo da ga se rešim. Takođe i ovaj Catrice All Matte plus Shine Control Makeup i mislim da ću i njega da se rešim. Ovaj L'Oreal'ov bi mogao da ostane. Milani Conceal and Perfect 2-in-1 Foundation and Concealer ostaje. Caviar, njega ćemo se rešiti. Maxwell Facefinity All Day ostaje, doduše imam ga dosta dugo, u sve ne znam koji je. Da li je ovaj ili ovaj koji mi duže stoji, mislim da je ovaj puniji, a da je ovaj stariji. Tako da mislim da ću se ovog rešiti, a ovaj ćemo ostaviti. Nije loše za sada. Essence Pretty Natural Hydrating Foundation, njega ćemo se rešiti. Max Factor Pure Milk Skin Improving Foundation. Sa hijaluronskom kiselinom i vitaminom C, SPF 30, bež boja. Ne znam. Takođe i ovaj Rimmel Full Coverage, ne znam. W7, ovo je stvarno full coverage, tako da ćemo ovo definitivno ostaviti, da nam ne zatreba. Bet and Wild ostaje. Essence, Stay All Day. I ovde se neka vodica odvojila. Tako da bi možda trebalo da ga sklonim. From Silicone, Microplastic, Particles, Oils, nema ništa u njemu. Ne znam. NYX, Can't Stop, Won't Stop ostaje. Još jedan Max Factor Healthy Skin Harmony Miracle Foundation sa SPF-om 20. Doduše i on je dugo kod mene, ali ajde ostavit ću ga. Imamo CoverGirl Health Elixir Foundation, ajde njega ću ostaviti. I CoverGirl Outlast Extreme Wear Foundation sa SPF-om 18, ajde njega ću ostaviti. Idemo dalje, nismo još završili, ne bojte se, dragi moji, drage moje. Ovde sam stavio one koje možda malo češće koristim. Ovo je nešto novije, tako da trebalo bi još malo da se igram sa tim da bih odlučio šta ćemo. Ovo je Candid Free od Rimmela. Ovi Makeup Revolution puderi su odlični, međutim, mislim da je ovaj već skoro prazan. Jer vidimo ovde da se već odvojilo, tako da ćemo ovoga da se rešimo. A ovaj, mislim da ga još ima. Šta se ovde desilo?
Ovo treba da ima četki cilindar, treba da mu se setim. Ili ovo na pumpicu, da. To se desilo, odvrnula mi se pumpica. Ovaj Conceal and Hydrate Revolution, njega ćemo ostaviti. Catrice True Skin, njega ćemo ostaviti. Ovaj IRL filter od Makeup Revolutiona ostaje. Superstay Maybelline Skin Tint, ajde, ostaje. Maybelline, ovo je SPF 40. Ajde, ostaje, možda bi trebalo da ga ispraznim uskoro. Ili možda da ga bacim. ne znam. Ovaj bih ostavio ako ga ima. Mislim da ga ima još pola, tako ćemo ga definitivno ostaviti od Maybellina. Elfov Hello Glow Liquid Filter ostaje. Rimmel, ovo je Maybelline Anti-Age Rewind, ostaje. Rimmel, Comfort, Rimmel, jedan od ova dva je dosta star, ali ne znam koji. Ajde, ostavit ću ovaj Skin Perfecting Full Coverage Foundation, a ovaj ću skloniti Medium Coverage. Ok, idemo dalje. Ovo je poslednje, ovo je Australis Fresh and Flawless, ovo definitivno treba da igram još malo s njim da bi odlučio šta bih radio s njim. Ovaj Revlon Photo Ready Airbrush efekat, i on je kod mene jako, jako dugo, do duše, ne znam. Vidjet ću, L'Oreal True Match Nude, odličan serum. Full Coverage Colorstay Revlon, Colorstay Revlon. Colorstay Revlon. Ajde, mislim da ću ova dva ostaviti. A da ću ovoga da se rešim. Candid Revlon. Age Defining Revlon. Ajde, ovaj ćemo ostaviti, ovog ćemo se rešiti. Maybelline, L'Oreal, Physician Formula ostaje, Infallible, ovaj Pro Glow, njega već dugo imam kod sebe, ne znam ne da li funkcioniše, ali nema ovih Pro Glow puno, ali je stvarno već dugo kod mene, ne znam što da radim. Ajde, ostavit ću ga, za sada nek stoji. Također ovaj Infallible Total Cover i L'Oreal True Match i Fit Me Matte & Poreless, to ostaje. A ove ovde ću se, ovih ovde ću se rešiti. Tako da, ok, to je bilo to. Ne znam da li možete da vidite, nije loše. Ovo je prošlo što se tiče odstranjivanja tečnih pudera.